Na osnovu prošlogodišnjeg konkursa završeni su radovi na uređenju fasade zgrade u ulici Vojvode Stepe. Trenutno se radi na uređenju fasade zgrade u ulici Knjaza Miloša. Prema rečima gradonačelnika Vladana Vasića, za sada je ovo najveća zgrada koja se uređuje u skladu sa zakonom o energetskoj efikasnosti. Od oronule dobit ćemo jednu lepu zgradu i od jedne oronule fasade dobit ćemo fasadu koja će između ostalog, pored lepog izgleda, da štedi energiju ljudima koji ovde žive, dakle energetski će biti efikasna, a ljudi će živjeti konfornije. To je ono što upravo i želimo, da nam grad lepo izgleda, ali da uslovi stanovanja i života ljudi budu efikasniji i bolji. Mi ćemo ovde uložiti negde oko 10,5 miliona dinara, a oko 2,5 miliona dinara je ulog skupština stanara. Već 40 godina Olgica Petković je stanar ove zgrade. Na njenu inicijativu pokrenuto je uređenje fasade. Par godina smo mi prikupljali sredstva da obezbedimo fasadu, obnavljanje fasade. Nismo mogli da pristignemo. I moja ideja bila, kad sam pročitala da je u pripremi zakon o energetskoj efikasnosti, da se obratimo predsedniku. Oni su verovali da hoće. Bila sam uporna i na kraju, kad smo se obratili predsedniku, on je obe ručke prihvatio. Prema rečima gradonačelnika Vasića, na ovogodišnjem konkursu prednost će imati zgrade koje se nalaze u centru grada i čiji stanari prikupe više sredstava za učešće na konkursu.